Eliza ima srce čoveče. Eliza je u šok sobi hitre paučine, motri mrtvu belinu zidova. Eliza pokušava da pleše. Eliza je zaboravila plesati čoveče. Eliza mora da nauči ono što zna. Zlo postoji, ekologija svesti čoveka ne. Prokletstvo, Eliza mora da utvrđuje utvrđeno gradivo. Eliza ima trovanje, debelo masno, podbojeno lažima, trovanje. Prokletstvo, ona ne može da shvati zašto joj je ubrizgan otrov. Eliza je glupa, beskrajno glupa čoveče. Eliza posmatra životinju. Prokletstvo nikad neće saznati delfini da li lažu. Delfini da li lažu čoveče. Eliza je loš. Eliza hoda dlanovom linijom samoće, ali joj ne veruje. Kad Eliza tone, svet se isprazni. Pobogu, Eliza, zar su šapati personifikacije stvarniji od živućeg? Pobogu, Eliza, dokle ćeš se boriti? Eliza ima krv, kost, meso, kosu, kožu, pokožicu. Eliza ima šareno srce, prokletstvo. Eliza ima srce čoveče. Eliza vidi bljeskom Valera, a ljude ne shvata kao slike. Prokletstvo. Eliza misli da su ljudi živi. Završit će pokrivena knjigama. Pobogu, znaš li šta joj se desilo? Na nju se naslonio čovek u bulevaru, misleći da je lutka. Eliza diše. Pobogu, Eliza diše čoveče. Eliza ima svoju planetu mašte, tamo ostavlja i menja svoja stopala, preobuje jedno, zakorači palubom drugog. Tamo peva i pljuje, tamo pada i leti, tamo gori i grmi, tamo se gasi, psuje. Zamisli, Eliza psuje čoveče. Postaje zla od trovanja. Dođavola s Elizom, postaje zla od trovanja.